Ja sam jako sretna zbog toga što je toliko ljudi voli da dođe na Radio Dane i što se zapravo radijski svet, ne samo iz naše zemlje, nego iz celog regiona i sveta, okupi na Radio Danima i onda razmenjujemo mnogo iskustava i želimo da naučimo druge i da mi naučimo što više. I ono što je najlepša stvar, kod nas zaista nema konkurencije i ne osjeća se konkurencija, nego mi znamo da što smo bolji mi, što je bolji radio, svaki posebno da je jača radio industrija. I to smo negde shvatili pre mnogo godina, pre 15-16 godina kada smo se osnovali. Tako da su Radio Dani samo jedna onako sublimacija svega onoga što mi kao radijski ljudi želimo i volimo, a to je da negde budemo zajedno, da smo zajedno jači, da naučimo najbolje moguće, da se sada uklopimo u sve ono što nam daje internet. Ja moram da kažem da smo mi ispred svega uvek i s druge strane i da se lepo družimo, razmenjujemo iskustva, ali baš da uživamo onako zajedno u nekom finom, finom druženju. Sonja i Bilja su nestrpljive, kreću u nedelju i sigurno je za njih i za sve koji dolaze veoma značajno, jer se vraćaju puni novih saznanja, mnogo novih prijatelja, novih ljudi, novih poruka, što je jako bitno. Pa eto, u tom smislu da kažemo šta će karakterisati ove 27. radio dane. Evo, na samom početku Brankica Janković će, poverenica za zaštitu ravnopravnosti, ona će otvoriti Radio Dane. Na samom početku ćemo predstaviti taj priručnik za novinare i novinarke, upravo za zaštitu, dakle, ravnopravnosti i zaštitu novinara. A nakon toga, dakle, od ponedeljka ujutro počinju zanimljiva predavanja, koja prvo počinju sa jednim panelom velikim, gde će učestvovati lokalne radio stanice na temu pobednik u oglašavanju na lokalu i radio, koja će negde dati jednu priču o tome kako na najbolji mogući način raditi u lokalnoj radio stanici. Zatim imat ćemo jednog jako interesantnog gosta, jako dugo se već trudimo da ga dovedemo na Radio Dane i sad smo uspeli, to je Lorenz Galhoff, koji je generalni menadžer Radio Playera. Dakle, naša želja je velika da Radio Player dođe i kod nas i ja se nadam da ćemo uspeti da se i dogovorimo o tome i da će budućnost radija u kolim i svuda biti na Radio Playeru i da ćemo Radio Playeru skoro imati i mi. Nakon toga imat ćemo jedan panel na temu radio kao najboljeg life coacha, koliko je to najpopularniji radio kao društvena mreža, kao negde da čovek ne bude sam, kao najbolji prijatelj čoveka, jedna lepa priča u kojoj će učestvovati zaista predstavnici iz celog regiona. A onda uveče ćemo imati prilike da čujemo također čoveka koga smo dugo želeli, to je Đula Horvat, koji je iz Retro radija i iz Mađarske. Čovek koji će nam pomoći i govoriti o tome kako na najbolji način iskoristimo tehniku koju možemo da u ovom trenutku kupimo, nabavimo. Zanimljivo je što ćemo sutradan, znači utorak ujutro, čuti nekoga koji je generalni menadžer RCS Evrope. To je čovek iz Nemačke koji nam dolazi, to je Karl Kessler i zaista jedno interesantno predavanje na temu evolucije audio sveta i opet jednog predavanja na temu kako poboljšati još više sadržaj i sve ono što radija pruža. Dakle, pomenula sam samo nešto od onoga što će se pojaviti kao predavanje. Vidite i sami da imamo mnogo gostiju iz inostranstva, gostiju iz regiona i ja sam sigurna da će i diskusije biti jako zanimljive i da ćemo naučiti mnogo toga. A uvek kad se vratimo, kao što se vrati i Sonja i kao što se vrate tvoje praktično novinarke, svi dođemo
puni elana i negde zaista jesu radio dani nešto što ljudima donese veliku meru optimizma i želje da naprave još više i još bolje na svojim radio stanicama. I kao... Ove godine očekujemo negde preko 300-350 ljudi, dakle zakupili smo 4 hotela, u Moni Zlatibor će biti glavno predavanje i najveći broj ljudi, ali zbog velikog interesovanja i u zemlji i inostranstvu mi smo ovoga puta uzeli 4 hotela i zaista imamo mnogo gosti. Kao šlag, večeri će biti nezaboravne, Ana Stanić, Sofronijević, Bojemi i tako dalje i tako dalje. Biće predivno i samo saznanje za sve to me čini srećnim, a Sonja će svakodnevno od tuda slati atmosferu, tako da ćemo trčuti ponovo. Maja, neka su srećni 27. radio dani. Hvala najlepše i čekamo vas. Hvala lepo, pozdrav.